Ako ste se udobno smestili, ja bih vas ohrabrio da otvorite ove vaše programe. Unutra imate beleške propovedi i da zapisujete ono što ćete danas čuti, jer tako ćete mnogo, mnogo lakše zapamtiti ono što Bog ima da nam kaže. Svaki čovek, svaka žena, muškarac, dete, stvoren je sa svrhom. Ti nisi ovde slučajno. Tvoj život nije splet okolnosti, tvoj život nije slučajnost, tvoj život nije plod evolucije. Ti postojiš jer te Bog stvorio. Ti postojiš jer je Bog stvorio tvoje roditelje, tvoju baku, deku, tvoje pretke. Bog je stvorio čitavo čovečanstvo, ali ga nije stvorio da bi si igrao sa njim. Nije ga stvorio da bi jednostavno eto, bilo mu interesantnije i zanimljivije. Ne znam koliko je Bogu interesantnije i zanimljivije s ovim čovečanstvom, koja je čas i usponu, čas i upadu, padu. Ali te Bog stvorio sa jasnom svrhom svaki čovek ima svrhu. Ako si došao danas ovde ovog jutra ili slušate ovo preko youtube i ne znate koja je vaša svrha, niste još uvijek sigurni šta je to što Bog ima za vas, ja bih želeo da vam kažem dobrodošli na pravo mesto. Bog će ti danas otkriti svrhu koju ima za tebe. U stvari ne jednu svrhu. Bog ima pet generalnih opštih svrha za svakog čoveka, ženu ili dete i evo tih pet svrha imat ćete na ekranu, a možete ih gledati u vašim beleškama. Prva svrha je proslavljanje. Bog je stvorio tebi i mene da proslavimo Boga. Ne da zaradimo što više para. Ne da jurimo karijeru. Ne da budemo, ne znam, kao ono pas koji se vrti za svojim repom i konstantno kroz život jurimo za nečim. Bog nas je stvorio sa svrhom da ga proslavimo. Ima jedan stih u Bibliji gde kaže da čitavo stvorenje, biljke, životinje, ljudi, čitavo stvorenje uzdiše i proslavlja gospoda i čeka njegov ponovni dolazak. Druga svrha za tvoj i moj život je zajedništvo. Ovo je jedna lepa reč. Zajedništvo znači da te Bog nije stvorio da budeš sam. Svrha za svakog čoveka je da ne bude sam. I ovde se ne misli samo na brak, na udaju. Ovde se misli na porodicu. Ovde se misli na uski krug ljudi koje ti je Bog dao da u svakom momentu tvog života možeš da se osloniš na njih. Znate, naš Bog je trojedini Bog i On sam nam daje najbolji primer da On kao Bog je želeo njih trojedejh je. Da pokaže savršeno zajedništvo. Ti i ja nismo stvoreni da živimo sami. Ti ja nismo stvoreni da živimo odvojeni od svojih porodica. Ti ja nismo stvoreni da živimo odvojeni od drugih ljudi, da nemamo prijatelja. Ti ja nismo stvoreni da živimo bez svoje crkve. Znate, Isus kad je rekao da će doći, ponovo, on je rekao doći ću po svoju crkvu. Nije rekao doći ću po Danka. Doći ću po svoju crkvu. A Danko je deo crkve. Svako od vas treba da razmišlja koja je to moja crkva. Koje je to moje bože porodica? Treća svrha je učeništvo. Dakle, rekli smo proslavljanje, zajedništvo, učeništvo. Čuli ste sigurno za onu u izreku, čovek uči dok je živ. Onog trenutka kada prestane čovek da uči, on polako počinje da umire. Bez obzira koliko godin imaš, bez obzira koliko se vitalno osjećaš, onog trenutka kada izgubiš volju, za novim saznanjima, izgubiš volju da naučiš nešto novo, ti polako počinješ da umireš. Bog je stvorio čoveka kao biće koje konstantno uči. Danilo, sećate se, govorili smo o njemu i njegovom životu, čoveku iz starog zaveta koji je bio Boži prorog, on je sa 15 godina počeo da čini velika dela za svog Boga i ono što je interesantno, da u 86. godini on je nastavio da uči. Bog mu je dao objavu. Bez obzira koliko godina imaš, bez obzira kako se osjećaš, dogod si spreman da učiš, dogod ispunjavaš ovu svrhu, ti si živ, ti napreduješ. Evo je četvrta svrha za tvoj i moj život. Vama koji ste direktori, vlasnici firmi, pastori crkava, ovo možda bude palo teško, ali četvrta svrha je služenje. Isus je jednom rekao svojim učenicima, onaj ko želi da bude prvi među vama, taj neka služi svima ostalim. Bez obzira na kojoj si poziciji u životu, bez obzira čime se baviš, moraš da naučiš ovu plemenitu, ovu poniznu vrlinu, a to je da služiš ljudima oko sebe. Da služimo jedni drugima i da služimo Bogu. Peta svrha za tvoj i moj život je misija neki kažu poslanje, a ima jedna lepa biblijska reč koja kaže evangelizacija. Evangelizacija potiče od grčke reči koja znači radosna vest. Evanđelje. Bog želi da ti i ja govorimo drugim ljudima o Bogu. O našem nebeskom ocu. Svaki čovek, svaka žena ima ovu misiju. Da prenese radosnu vest drugima. Znate koja je to radosna vest? Da je Isus, Boži sin, došao na ovu zemlju. Da je dao svoj život za svakog čoveka, svaku ženu, svako dete. I da svako onaj ko prizove njegov ime, ko ga prizna, ko poveri u njega, ko se pokaje, ko se pokrsti, kaže Božja reč, doživi spasenje. To je ono što ti ja treba da govorim. Tvoja i moja svrha, ne samo svrha pastora, ne samo svrha ljudi koji su teolozi, koji čitaju Bibliju i pručavaju Bibliju. Svrha svakog hrišćanina je da govoriš ljudima o Bogu. Ako u tvojim razgovorima nikad se ne spomene Bog, ako u tvojim razgovorima nikad ne ispričaš šta ti je Bog uradio, ako u tvojim razgovorima s drugim ljudima nikada ne podeliš čudo koje je Bog učinio u tvojom životu, nisi pravi hrišćanin. Jer ja pravi hrišćani govore o svom Bogu. Zašto sam počeo sa ovih pet svrha? Zato što je ovo temelj za svakog hrišćanina ako želi da bude zreo, ako želi duhovno da raste da bi bili duhovno zreli i da bi rasli, mi moramo ovih pet svrha držati u, bala, u balansu. Oni moraju biti u ravnoteži. Znate, ako neko kaže, ja samo slavim Boga, ja samo proslavljam Boga, ali nikad ne idem u crkvu. Meni ne treba zajedništa s drugim vernicima. Onda je to disfunkcija, onda tu nema rasta, onda tu nešto nije u redu. Ili ima oni ljudi koji kaže, ja samo čitam Božju reč, ja samo upijam, ja samo učim ali ne stižem da se molim, ne stižem da pevam Bogu, ne stižem da se vidim sa drugima, nema ja šta drugima da govorim o Bogu, to će neko drugi da uradi. To je isto disbalans. Takvi hrišini duhovno ne rastu. Njihove glave rastu, ali njihov duhovno biće ostaje zakržljeno. Trebamo da uravnotežimo ovih pet svrha. Kako da uspemo u tome, imamo sjajan primer ponovu Danilu. Vi koji ste prvi put s nama ili koji ste protekli par sedmica ovde bili, možda niste ceo serijal prošli prethodni, govorili smo o jednom neverovatnom čoveku. Govorili smo o čoveku koji se zvao Danilo, koji je sa 15 godina kao rob bio odveden u Vavilonsko carstvo i koji je prošao razne testove. Testove svoje vere, testove svoje poslušnosti, testove služenja, testove učenja. Prošao je čak i test da je njegova vera u Boga bila dovedena u pitanje da je bio u situaciji života i smrti bio je bačen u jamu sa lavovima. I verovali ili ne, ovih pet svrha koje sam vam rekao, mi pronalazimo u velikom poslanju koje Isus rekao u Matiju 28, gde Isus kaže, zato vam kažem, idite po celom svetu i sve narode učinite mojim učenicima. Krstić ih u ime Oca, Sina i Duha Svetoga, učeći ih da se drže svega onoga što sam vam zapovedio. Tu nalazimo deo ovih svrha. Kasnije u najvećoj zapovesti Isus kaže, voli gospoda Boga svojega svim svojim srcem, svim svojim umom i svom dušom svojom. I volite jedan drugoga kao samoga sebe. Iako Isus izgovorio ovo, 500 godina posle Danila, iz ovih Isusovi stihova mi vidimo jasnu svrhu, pet svrha za naš život, Danilo je živao ovih pet svrha. Danilo je sledio Isusa, iako ga nikad nije upoznao iako je samo imao proroštvo da će Isus dođi, Danilo je sledio ovih pet svrha. Pa ajde zajedno da pogledamo šta je to Danila učinilo da je ostao neuzdrman. Naš prethodni serijal se zvao Neuzdrmani. A ova propoved koja nema veze sa serijalom je kao sažetak prethodnih devet nedelja koje smo slušali. I današnja tema je Ostani neuzdrman kako da kroz život ostanemo neuzdrmani. Pod broj jedan. Šta ti i ja treba da radimo kada nas iskušenja pokušavaju izbaciti iz životnog koloseka? Evo je prva stvar. Uvek proslavljaj Boga bez obzira na okolnosti. Ovo sam namerno stavio uvek, a ne ponekad, a ne proslavljaj Boga bez obzirna okolnosti. Važno je da razumemo da možemo Boga proslaviti uvek. Proslavljanje nije nešto što se dešava u crkvi. Proslavljanje nije nešto ni što se dešava na samom početku službe kad pevamo pesmu, neko digne ruke, neko sklopi ruke, neko žmuri, ljudi pevaju, neko se smeje, neko je tužan. Nije samo to proslavljanje. Proslavljanje nije ni samo kada se molimo. proslavljanje nije ni samo ono kada nam se nešto lepo desi pa kažemo hvala ti Bože. E, Bogu hvala za ovo. Slava Bogu. Ne, nije ni to samo proslavljanje. Možeš proslaviti Boga i kada loše idu stvari. Možeš Boga proslaviti u svakoj okolnosti života. Zašto? Ovo možete negde dole zapisati, ovo nemate u beležkama. Proslavljanje je stil života. Proslavljanje Boga je stil života način života. Evo imamo primjer kako je Danilo to radio. U Danilovom, Danilovoj knjizi šesto poglavlje, četvrti, peti stih, kaže, ne nađoše mu nikakvu zamerku, jer je Danilo bio pouzdan, a nimalo pokvaren ili nemaran. Oni rekoše, nećemo naći ništa protiv ovog Danila, osim ako ne nađemo nešto u vezi sa zakonom njegovog Boga. Danila su želeli da smaknu. Danilo je bio jedan od vođa u tom Vavilonskom carstvu. Bio je prvi čovek do cara, ili bar u prvo troje ljudi oko cara, i drugi su bili ljubomorni. I interesantno je da ti ljudi koji su bili ljubomoni, koji su pokušavali da mu smeste, kako naš narod kaže, koji su pokušavali da mu ubace klip u točkove, su rekli ovo za Danila. Rekli su da Danilo nije ni malo pokvaren. Da Danilo nije ni malo, kako ovde kaže, nemaran. Danilo je bio na dobrom glasu. Da li ljudi kada gledaju tvoj život vide u tebi Boga? Da li si ti na dobrom glasu? Da li u tebi ljudi vide ime onoga kojeg nosiš? Kada kažeš da si hrišćanin, da li oprašaš kao što Isus opraštao? Da li voliš ljude kao što Isus voleo? Da li obavljaš svoj posao za tamo nekog drugog, nekog šefa, nekog direktora, kao da ga obavljaš za Boga. Danilo je služio paganskog cara, koji je srušio hram njegovog Boga. Danilo je sarađivao sa ljudima koji su bili gatari, veštice, koji su radili raznorazna vraćanja, bajanja i čaranja, što je gad pred Bogom. Ali Danilo je bio pošten u svemu što je radio. Danilo je proslavljao Boga kroz svaku priliku koju je imao, jer to je bio njegov stil života. Ovi ljudi kažu, ne možemo ništa naći na ovog čoveka, ništa protiv njega. Pogledajte šta kaže u istom poglavlju, 21. i 22. stih. A Danilo odgovori caru, živ bio doveka care, Moj Bog je poslao svog anđela i zatvorio čeljusti lavovima da mi ne naude jer sam nedužan pred njim, a ni pred tobom, care, nisam učinio nikakvo zlo. Sa 80. kusur godina Danilo je bio bačen u jamu sa lavovima. Danilo je bio bačen u jamu sa lavovima jer nije hteo da se pokloni lažnim bogovima. Nije hteo da savije svoje kolena pred carem, već je odlučio da bude veran svome Bogu. Car ga je voleo, ali je napisao zakon koji je jasno govorio ako se neko ne pokloni, moraće da bude bačen u jamu slavovima. Drugim rečima, moraće da bude ubijen. I onda je to jutro, kada je prošla ta kazna, kada je Danilo uveče bio bačen, car ujutro otišao da vidi šta se dešava i ovo se desilo. Danilo kaže, Bog je poslao svoje anđele, koji su me sačuvali i koji su me zaštitili, jer sam nedužen pred Bogom. Kako možeš ti biti nedužan pred Bogom? Kako ja mogu biti nedužan pred Bogom kad grešimo svaki dan? Danilo nije bio savršen. Danilo je bio čovek isto kao ti i ja. Imao je greške, sigurno. Ali je Danilo proslavljao Bogu u svakoj situaciji. Danilo je razmišljao o Bogu u svakoj situaciji. Tako da ti i ja imamo jako dobar primjer u njemu da ako slavimo Boga svojim životom, slavimo Boga svojim ponašanjima, slavimo Boga svojim rečima, ne psujemo Boga, nego ga slavimo svojim rečima, Bog će nas izbaviti iz svake situacije. Možda imaš probleme, možda ideš iz nevolju u nevolju, zato što nikada Bogu nisi rekao hvala. Zato što nikada se iskreno nisi pomolio Bogu. Zahvalio mu za sve što imaš i za ono što nemaš. Danilo imao svako pravo da kuka, Bože, šta sam ti ja zgrešio? Da budem u oči u oči sa gladnim lavovima. Ne, Danilo je u toj situaciji proslavio Boga i Bog je poslao anđela. Naš narod ima jednu jako lošu karakteristiku, a to je kad bilo šta ide loše, Bog je kriv. Kad bilo šta ne valja, Bog je kriv. A kada stvari krenu dobro, Boga zaboravim. Bog nikada nije kriv. I Bog želi da naučiš da ga proslaviš u svom životu. Druga svrha koju vidimo kod Danila, a koja tebi i meni može da pomogne da ostanemo neuzdrmani kada iskušenja navale, jeste sledeća. Uvek se drži zajedništva sa drugim vernicima. Uvek se drži zajedništva sa drugim vernicima. Ne znam da li ste se ikada pitali šta će ovoliko crkava na ovom svetu. Zašto imamo ovoliko crka? Zašto imamo ovoliko različitih crkava? Zašto imamo ovoliko različitih denominacija? Evo ja ću vam dati jedan odgovor. Zato što su ljudi različiti. Nekome odgovara ovaj stil bogosluženja, nekome odgovara onaj stil bogosluženja. Nekome odgovara kada se služba vrši na ovom jeziku, nekome odgovara da se vrši na onom jeziku. Ali sve crkve koje proslavljaju oca, sina i duha svetoga jesu prave crkve. Tu nema dileme. Ako slavimo Boga, ako slavimo sveto trojstvo i ako imamo zajedništvo jedni s drugima, mi smo crkva po kojoj će Hrist doći. Bog nije rekao ja ću doći samo po centar crkvu. Jer ako je Bog to rekao, onda smo u problemu, mi smo premala crkva. Čak i da nas ima deset hiljada, mi smo premali. Jer samo u Beogradu ima dva miliona ljudi. Bog će doći po svoju crkvu. Sve one crkve koje iskreno proslavljaju Boga, one će biti Hristova crkva. I zato želim da ti kažem, važno je da pronađeš svoju crkvu u kojoj ćeš redovno odlaziti. Da pronađeš svoju duhovnu porodicu, čiji ćeš biti deo. Da imaš prijatelji, ljude koji se mole za tebe. Znate koji je najveći problem današnjice? Samoće. Ljudi su danas usamljeni kao nikada do sada. Rekli bismo da bi trebalo da bude obrnuto. Za ne, imamo Facebook, imamo Instagrame, razne medije čude, evo ovi mlađi se smeju, vidi naš pastor ni ne zna šta sve ima. <laughs> Trebalo bi da ljudi danas imaju puno prijatelja, ali ljudi bivaju sve usamljeniji i usamljeniji. Jer prijatelji koje nalaze online, sa kojima se ne rukuju, sa kojima se nikad ne zagrle, sa kojima se ne vide oči u oči, to nisu pravi prijatelji. Oni nestaju, polako iščezavaju. Potrebno ti je zajedništvo. Potreban ti je dodir drugih ljudi. Potrebno je da budeš okružen ljudima koji te vole. Ako si usamljen, ako si se osamio, danas želim da ti kažem da to nije put da ti bude bolje. Neki ljudi kada imaju problem najlakše im da se odvoje od svega, od svakoga. To je najopasniji put koji možeš izabrati. Koliko god da ti je teško, šta god da se desilo, koliko god da si utučen, ubijen, ljut, razočaran, Nemoj se odvajati od ljudi, jer ljudi su ti potrebni. Još gore, nemoj se odvajati od Boga, jer bez Boga čovjek ne može da živi. Čovjek misli da može, ali to nije pravi život. Bog želi da budeš u njegoj blizini i Bog želi da budeš u blizini ljudi koji te vole. Bog nikoga nije stvorio da bude sam, jer da je Bog želeo da stvori čovjeka da bude sam, ne bi bili potrebni roditelji ne bi ti bio potreban niko. Jednostavno, Bog bi uradio ovako prstima i puf, pojavi se Danko. Ali Bog nam je dao roditelje. Bog je dao da se čitavo čovečanstvo razvija, raznožava i raste kroz zajedništvo. Ako želiš da budeš stabilan, ako želiš da ostaneš neuzdrman, treba ti zajedništvo. Trebaju ti ljudi koji će ti biti pravi prijatelji. u Danilu 2, 18, kada se Danilo našao u situaciji gde je jedan od careva koja je služio na da se svi pobiju, svi koji služe na njegovom hramu, jer nisu mogli da protumače neki njegov san, Danilo je zatražio od cara milost još malo vremena i da on pokuša da mu protumači san. I kada mu je car dao vremena, pogledajte šta je Danilo prvo uradio. Drugo poglavlje Danila, 17. i 18. stih, kaže Zatim se Danilo vrati kući i sve ispriča svojim drugovima, Anani, Mišelu i Azari. I zatraži od njih da se pomole Bogu koji je na nebesima, da im se smiloje i otkri im ovu tajnu, da njega i njegove drugove ne pogube zajedno sa ostalim vavilonskim mudracima. Danilo kada je bio u opasnosti. Danilo kada je bilo najteže, kada je bio u najvećoj krizi, kada je jednostavno nije znao šta da radi, on je uradio jedinu ispravnu stvar. Otišao je kod svojih prijatelja i podelio svoju muku sa njima. Podelio svoj jad, svoj strah, svoju bol i rekao je molite se Bogu. Molite se Bogu da nam Bog pomogne u ovoj situaciji. Neki od vas treba da čujete ovo pitanje. Pitanje nije da li imaš drugove ili prijatelje. Pitanje pravo za tebe i za mene jeste da li imaš prave prijatelje i prave drugove. Danilo je mogao da se moli sa svojim drugovima. Danilo je mogao da se pomoli sa svojim prijateljima. Jel ti možeš to sa tvojim? Nabrojite nam prste jedne ruke ili dve ruke ljude u vašem životu sa kojima možete da se pomolite. Kojima možete dodati da kažete ja prolazim kroz krizu u svom braku, treba mi molitva. Dobio sam otkaz. Ne znam od čega ću sutra živeti, kako ću hraniti svoju porodicu, je bi se molio sa mnom. Je li imaš takve prijatelje? Ili imaš takve ljude u svom životu kojima možeš da kažeš tako nešto i kažeš molite se Bogu da me Bog izbavi iz ove situacije. Ako nemaš takve prijatelje, ne budi očajan. Pogledaj oko sebe. U ovoj crkvi ljudi će jedva čekati da se mole za tebe. Jedva čekati da ti pošalju poruku hrbrenja. Jedva čekati da čuju šta je Bog to uradio. Jer mi se trudimo da imamo pravo zajedništvo u ovoj crkvi mi se ne okupljamo nedeljom i družimo se zajedno i onda ne znamo jedni za drugi u toku nedelje. Ne znamo ni ko smo, ni šta smo, ni gde živimo, ni šta nam se dešava. Ova crkva ima i kućne grupe. Neki od nas koji imamo kućne grupe, to su grupe od dve, tri porodice koje zajedno se u toku nedelje, jednom nedeljno sastaju, pričaju, mole se, druže se, čitaju Božje reč, pručavaju. Pite nas za takvu neku grupu, rado ćemo te uključiti u jednu njih da li imaš prave prijatelje sa kojima možeš da podeliš sve, sa kojima možeš da se moliš. Hrišćani, slušajte me dobro. Ako imate prijatelja, ne možete da se molite s njima. Ako imate prijatelja, ne možete da se molite sa njima. Zapitajte se kakvi su vam to prijatelji. Ne kažem da je njihova greška. Želim da stavim odgovornost na nas. Mi smo nekada ih pitali, jel mogu da se pomolim za tebe? Jer bi želeo da se pomoliš sa mnom. Znate, imamo hrišćan u ovoj zemlji jako puno koji ne znaju ništa osim naučene molitve. Koji ne znaju da molitva ima silu da promeni život. Koji ne znaju da Bogu možeš doći svojim rečima. Ti i ja smo tu da im pomognemo u tome da im damo primer molitve koja menja ljudski život. Dakle, proslavljaj Boga uvek u svakoj okolnosti, uvek se drži zajedništvo sa drugim vernicima i evo treća, uvek budi spreman da učiš. Proslavljati Boga je divno, imati zajedništvo sa drugim vernicima je takođe divno, ali Bog tu nije stao, Bog želi da idemo dalje. Jedna od neverovatnih stvari u ovoj crkvi, u našoj crkvi, u centar crkvi Beograd, je ta da smo mi uvek spremni da učimo od drugih. Mi kao crkva se nikad nismo pravili pametni i rekli, ej, mi smo izmislili toplo vodu. Mi znamo kako to treba da bude, ne treba nam šta drugi govore. Mi učimo od svakoga. Mi želimo sve ono što je dobro i što vidimo u drugim crkvama, koje su zdrave i koje rastu, mi želimo da primjenimo kod nas. Mi želimo da učimo I situaciju koja nas Bog stavlja. Mi želimo da učimo iz ove situacije dok smo u sinepleksu. Mi želimo da učimo jedni od drugih. Ja kao pastor ove crkve, još nikome od vas nisam rekao e, ja sam pastor ja znam, ne moraš ti da me učiš ili ne moraš ti da mi kažeš. Budite slobodni da mi kažete. Ja nisam sveznajući. Jako dobre stvari ja kao pastor mogu da naučim od vas. Kroz vaše iskustvo. Kroz vaš primer. Mnogi od vas ste i stariji i mudriji od mene. To što sam ja pastor ne daje mi za pravo da jednostavno ja konstantno učim vas. Ali isto tako, kad već spomenjem to, ja kao pastor imam odgovornost da učim ovu crkvu zdravoj nauci. I vi kao ova crkva kao crkva koju je Bog poverio meni, da se staram za nju, imate odgovornost da učite od mene. Da ne kažete, jao, to je Danko. Ne mogu njega da slušam. Žao mi je, za sad nemamo drugog pastora. Morat ćete da izađete na kraj sa mnom. Ali imamo odgovornost da učimo jedni od drugih. Kada je Isus bio na ovoj zemlji, Isus je rekao sledeće reči, reči Jovan 15.7. Kaže Isus, ako ostanete u meni i moje reči ostanu u vama, zamolite šta god hoćete i bit će vam. Jel bi voleli da šta god zamolite Boga da se desi u vašem životu? To je Bog rekao, bit će vam, ali postoji uslov za to. Ostanite u meni i u moje reči. Drugim rečima, živite Hristolikim životom razmišljajte Bogu svaki dan. Čitajte Božju reč. Prošle nelje sam govorio. Ne samo da bi je pročitali, već meditirajte nad njom. Razmišljajte onome što ste pročitali. Naučite sebe da vaše misli umesto toga šta ću da skuvam za ručak, kad kreće škola, šta sam trebao da završim na poslu, šta treba da uradim, gde treba da putujemo. Razmišljajte da tih misli bude što manje, a da većina vašeg dana bude šta sam ja tu u nelju slušao na propovedi šta sam ja to danas pročito? Kako je Danilo mogo da izdrži sve to? Ostati u Hristovoj reči znači poznavati njegovu reč. Ostati u Hristovoj reči znači razumeti njegovu reč. Ostati u njegovoj reči znači razmišljati o njegovoj reči. U Matiju 28, 19, 20 Isus je rekao i ovo već sam to danas citirao. Zato idite i sve narode učinite mojim učenicima, krsteći ih u ime oca, sine i duha svetoga, učeći ih da se drže svega što sam vam zapovedio. Isus kaže, to je moja zapovest. Idite i sve narode učinite mojim učenicima. Učite druge ljude. Govorite im da je učenje o Bogu neophodno. Kako ćeš učiti druge ako ni ti sam ne znaš? Ja jedva čekam da, da nas Bog odvede iz ovog prostora u neki ponov prostor koji će biti naš, gde možemo ponovo da organizujemo seminare, gde možemo da organizujemo alfa kurs, gde ćemo vam dati prilike da učite o Božoj reči mimo nedeljne službe. Do tada vas ohrabrem da čitate svoju Bibliju, da čitate zajedno sa drugima, da pričate o Božoj reči, da molite se i razmišljate o onome što ovde piše. onog trenutka kada jedan hrišćanin presta da čita svoju Bibliju, kada prestane da se moli, kada prestane da razmišlja o Bogu, njegov duhovni čovjek počinje da umire. Isto kao što sam rekao za fizičkog čoveka kada prestane da uči. Za jednog hrišćanina, kada prestaneš da čitaš svoju Bibliju, kada prestaneš da se moliš, kada prestaneš da razmišljaš o Bogu, ti polako duhovno počinješ da umireš. I nemoguće je da duhovno umireš, a da ne primetiš simptome. Evo ja ću vam reći koji su to simptomi. Nervoza, ljutnja, gorčina, psovke. Bože reč kaže ono što je u srcu izlazi na usta. Ogovaranja, laganje. Sve su to simptomi da tvoj duhovni čovjek umire. S druge strane, kada čitaš Božu reč, kada se moliš, kada razmišljaš o Bogu konstantno, iz tvojih usta, u tvojim mislima dolazi ljubav, dolazi radost, dolazi mir, dolazi razumevanje, dolazi oproštenje. Sami izbalansirajte. Sami izbalansirajte na osnovu ovih stvari. Gde stojite? Uvek budi spreman da učiš. Danilo koji je znao dosta toga o Bogu. Danilo kojem se sam Bog obratio. Pogledajte u devetom poglavlju, drugi i treći stih, šta kaže? Ja, Danilo, u iz pisama, iz reči gospodnje koja je došla proroku Jeremiji da će Jerusalem ležati opustošen 70 godina. Stoga se obrati gospodu Bogu molitvama i mobama, posteći u kostreti i pepelu. Danilo se molio, Danilo je čitao proroka Jeremiju, čitao Božju reč i Bog mu je otkrio, shvatio šta će se desiti. Ljudi, jel želite da ostanete neuzdrmani? Jel želite da izbegnete onu situaciju, ako ste gledali videa, kad ljudi šetiju po plaži ili se namešti slikuju, a talas ih zapljusne sleđe, odi fotoaparat i haljine i sve živo. Ima gomila takvih videa. Jel želite da ostanete neiznenađeni kada vas zapljuse neka krize ili vas zapljuse neki problem? Čitajte Božju reč. Molite se Bogu. Bog nas priprema za ono što dolazi i kada smo pripremljeni, lakše prolazimo kroz to. Ne padamo kao počišćeni. Danilo je čitao Božju reč. Danilo je upija ono što Bog govori preko drugih proroka i bio je spreman za sve ono što dolazi. Ostati neuzdrman u životu znači poznavati Boga i poznavati njegove obećanja da kada dođe nevolja, ne kukaš kao većina ljudi koji kažu o Bože, gde si? O Bože, zašto se ovo dešava? Već da znaš, moj Bog će me provesti i kroz vodu i kroz vatru. Moj Bog će me provesti kroz oluju u mom životu, jer to piše u njegove reči. Ja znam da ovo što je sada će prođi. Ali ako ne znaš to, ako nikad nisi pročitao, ako nikad nisi čuo, ako nikad nisi razmišljao o tome, ti si nespreman. Najmanji problem može sve da uništi najmanji problem može da preokrene ceo tvoj život. Bog ne želi to i zato nam daje jasno uputstvo. Da uvek budemo spremni da učimo, da poznemo njegovu reč. Četvrta svrha, četvrta stvar koja nam je potrebna da ostanemo neuzdrmani jeste uvek budi spreman da služiš. Uvek budi spreman da služiš. Uh, jedna od stvari koje ljudi kada spominje se služenje, pomisle to su ljudi oni koji nose tacnu i donose vam neko piće ili oni ljudi koji ribaju podovi i čiste i ne znam, trude se da higijena bude dobra. Ne, definicija služenja jeste da koristiš svoje sposobnosti i darove u svakoj mogući prilici. Drugim rečima, ako si rečiti dobar govornik, da to koristiš kada imaš priliku. Ako si dobar kao ovi momci ovde koji sede za kompjuterima i znaš da ti to ide, ja ću koristiti da nedeljom ne sedim kući pored televizora i dignem noge sve četiri u vis, nego ću doći ovde i služiti svojim znanjem. Ljudi koji su ovde pevali, svirali, to su darovi. Ljudi koji su vam skuvali kaf, ljudi koji ćete videti na izlazu, koji će vam reći doviđenje, dođite nam opet. To su sve mogućnosti da služimo. Bog želi o tebi i mene da budemo dobri u služenju. Danilo nam je odličan primer. Sa 15 godina do gotovo 86. godine je služio četiri cara u tri carstva. Paganske careve. Ja ne bih želeo nikoga da uvredim, ni jednu naciju, ni jedno carstvo, ali zamislite da danas neko dođe u Srbiju da nas porobi, da je potpuno sve suprotno od onoga što mi učimo, da nema veze ni sa hrišćanstvom, da nema veze ni sa našim moralnim vrednostima i da neko od tih carove kaže E, Danko, želim da ti dođeš i da budeš moj sekretar. Želim da dođeš i da budeš tu moj potrčko svaki dan. Ja ne znam, meni bi se vjerojatno želudec prevrto i razmišljao bi kako mogu ovakvom prljavom čoveku da služim. Danilo je ceo svoj život služio takvim ljudima. Zašto? Jer je služio kao Bogu da služi. U Danilu 1.21 kaže Danilo ostade u carevoj službi sve do prve godine vladavine cara Kira. Ovaj stih pokazuje period od gotovo 70 godina. Danilo ostade u carevoj službi. Ne možeš biti hrišćanin ako ne želiš da služiš. Ne možeš biti hrišćanin ako svoje talente, svoje darove zakopavaš i sakrivaš. Ne možeš biti hrišćanin ako te ponos sprečava da služiš. Ako te tvoj ego sprečava da nekome nešto pomogneš ili učiniš. Bez obzira da li je to u crkvi ili van crkve. Ljudi, ja kao pastor ove crkve želim da vam budem primjer u ovome. Da ne dođem u odelu, u kravati, zasukan, uglancane cipele, sve spremno i ja se pojavljujem uz doboše, bubnjeve, sve. Evo ga, pastor Danko će nam izneti reč. Ja se trudim da budem svake nelje tu dok se postavljaju ovi kablovi. Dok se kasnije rasklanje. Ne zato što sam ja sad nešto superiorniji da vam pokažem eto kako ja dobro služim. Ne, nego da vam pokažem da je radost, moja radost kad mogu da služim s vama. I svako od vas može pronaći priliku gde može da služi. Neki od vas se pitate, evo, gde bi ja mogao da pomognem? Ovi ljudi u plavim majicama, oni su s tim dobrodošljice. Priđite bilo kome od njih i recite, sledeće nelje bi voleo da pomognem. I oni će vam se javiti i reći vam gde ćete pomoći. Imamo razni priliku u centar crkvi gde možete da se osjećate korisno i da služite. Znate koliko sam puta čuo ono, ne, ja ću samo dolaziti u crkvu da odslušam svoje i da odem. Ljudi, to nije hrišćanski. To nije služenje. Bog nas je pozvao da služimo. Bog nas je pozvao da svoje darove koje imamo koristimo jedni na drugim. Ni nas je pozvao da dođemo i odemo. Ni nas je pozvao da budemo inkognito hrišćani, da budemo ono tajni agenti. Niko ne zna da sam ja hrišćanin. U prvoj Petrovoj pogledajte šta apostol Petar piše, četvrto pogledaj deseti stih. Kaže, služite jedan drugom u skladu sa milosnim darom koji je svaki od vas dobio. Nemoguće je da nemaš dar. Nemoguće je da ne možeš da poslužiš. Evo Božja reč kaže da je svako od nas dobio neki dar. Kao dobri upravitelji Božje milosti. Ako želiš da budeš dobri upravitelj, ako želiš da sa Božjom milošću postupaš iskreno, ispravno, moraš da služiš. Ovo nije alternativa, ovo nije opcija. Ovo je uslov. Da bi postupao ispravno sa Božjom milošću koja ti je data svojim darom, trebaš da služiš. Znam da neki od vas sada slušate ovo i razmišljate, ali ja nemam nijen dar. Prvo, to nije tačno. Ti imaš dar, ali ga još nisi otkrio. I mi kao crkva rado ćemo ti pomoći da otkriješ svoj dar. Kako ga možeš otkriti? Najbolji način je kroz služenje. Najbolji način je da počneš nešto da radiš ovdje u crkvi. I Bog će ti otkriti koji je to dar kasnije. Može ćeš početi u radu sa decom, a vidjet ćeš da si vrlo talentovan za pevanje. Može ćeš povećati sa pevanjem, ali ćeš shvatiti da si vrlo talentovan za kafu. Jer jako lepo pevaš, ali te teško slušati. <laughs> Čuli ste za to? Bog će ti dati mudrost da znaš koji je tvoj dar i kada saznaš, služi s tim darom. Neki od vas dolazite ovde i vrlo ste sposobni na svojim poslojima. Vrlo ste sposobni u svojim domovima. Neki od vas jajno kuvate, neki od vas je stajani domaćini. Odlični se za službu dobrodošlice. Počnite to da koristite. Žao mi je, nisam nikoga pitao, pa ne bih želao da sad nikoga prozivam. Ali jedne službe ćemo ovdje imati ljude gdje će zamoliti da svako ispriča svoje kratko svedočanstvo kako mu je služenje u crkvi pomoglo da otkrije svoj dar. To će biti interesantne priče da čujete. Služenje. Svako je pozvan da služi i svako ima dar. Jedan pastor je propovedao na temu ovu i govorio je o priči koju je Isus ispričao o caru koji je ostavio talente, ovaj, talente kao novčiće svojim slugama i rekao ja ću se vratiti za određeno vreme i onda je jedan dobio 5 eh, jedan 10 jedan 5 jedan 1 i onda su oni ne znam neko je nešto radio s tim a neko je uzeo i zakopao i jednostavno nije teo ništa da radi kad dođe car ja ću mu vratiti njegovo i uglavnom cela priča govori o tome da treba da služimo sa onim što nam je dato da treba da radimo a ne da zakopavamo i on je pričao i sav onako se zajapurio sve i završao propoj i pomoli se i, i svi idu ohrabreni i prilazi mu jedna bakica i kaže, pastore, hvala vam za ovu poruku, ja sam otkrila svoj dar. Kaže on, reci sestro, koji je tvoj dar? Ja imam dar kritikovanja. <laughs> kaže pastor, to idi odmah zakopaj, <laughs> odmah ga zakopaj. Tako da ovaj, ako neko od vas otkrije takav dar, ovaj, imam i savjeti za vas. I evo poslednja, Peta svrha koju treba da radimo ako želimo da budemo neuzdrmani i ostanemo takvi, uvek govori drugim o Bogu. Uvek govori drugima o Bogu. Najveća, najveća kočnica za tebe i mene, najveća kočnica za hrišćane da govore drugim ljudima o Bogu je, znate šta? Strah. Reč od četiri slova strah, pet slova. <laughs> I matematika. <laughs> Ova reč od pet slova blokira tebi i mene da podelimo sa ljudima najveću i naj, najradosniju vest. Posebno se plašimo da govorimo ljudima o Bogu ako treba da im kažemo da njihov život nije u redu pred Bogom. Posebno me je strah ako treba da kažem, ne znam, mom komši koji ima istetoviran krst i ne znam, lance i sve i krsti se i levom i desnom, a svaka druga mu je dopsije Boga, Isusa, njegovu krv, da mu kaže me komšija, pravi hriši ne pse. Jel kako da mu kažem kad je dva metra viši od meni? Kad je... Danilo je bio u ovakvim situacijama mnogo puta. Danilo je bio u situaciji da je trebao caru da ispriča san koji je on sanjao. Taj car da mu protumači i da kaže caru da će Bog unišiti njegovo carstvo i da kaže caru da je on grešnik, koji je centar tog sna. Kada je Danilo čuo ovo u četvrtom pogledu, 19. stih, kaže Danilo ostade načas silno smeten, uplašen onim o čemu je razmišljao. Reći ću vam jednu stvar. I Danilo se plašio. I u redu je da se plašiš. Već sam rekao, hrabri ljudi nisu oni koji se ne plaše ničega. Jer ako se ne plašiš ničega, ne treba ti hrabrost. Hrabri ljudi su oni koji pobede straha. Bog želi da pobediš strah. Danilo ga je pobedio i u 27. stihu. Osam stihova kasnije kaže caru, zato, care, molim te, prihvati moj savet. Oslobodi se svojih greha pravednošću, a svoje iskvarenosti milošću prema, prema siromasima, pa će se tvoje blagostanje nastaviti. Danilo kaže caru, ti si pokvaren i da bi se oslobodio te pokvarenosti, počni da razmišljaš o siromasima. Danilo je imao hrabrosti to da kaže. Ljudi, kad ti i ja pobedimo strah, kad ti i ja imamo hrabrosti da ljudima govorimo o Bogu, pa čak i da im kažemo, tvoj život nije u redu, ako ovako nastaviš, neće se dobro završiti. Bog čini čuda. Bog čini čuda da menja ljudske živote. Ovaj car je imao prilike da ubije Danila. Ovaj car je mogao samo zbog onoga što mu se nije svidelo da ga skrati za glavu. Ali pogledajte šta je ovaj car rekao. Navuhodonosor se zvao. Milo mi je što mogu da vam ispričam o znamenjima i čudima koje mi je pokazao svevišnji Bog. Kako su velika njegova znamenja, kako su silna njegova čuda, njegovo carstvo je večno carstvo i njegova vlast kroz sva pokoljenja. Ovo je rekao Navuhodonosor koji je postao vernik Danilovom hrabrošću i Danilovim svedočanstvom. Jedan drugi car, Darije, koji je Danila bacio u jamu sa lavovima, jer nije hteo da se pokloni njemu, njegovim kipovima, njegovim bogovima, je izlavio, izjavio sledeće. Jer on je živi bog i ostaje doveka. Njegovo carstvo neće propasti, njegove vlasti nema kraja. On spasava i izbavlja, čini znamenja i čuda na nebu i zemlji. On je Danila spasao od lavova ovaj drugi car koji je postao vernik i proklamirao Božju slavu i Božje carstvo, zato što je Danilo ostao hrabar. Treći car, Kir, kojeg je Danilo imao prilike da služi svega godinu, dve, tri, na samom početku, je izjavio sledeće, koji je bio potpuno car jednog potpunog drugog carstva. Kaže, gospod Bog, neba i zemlje. On priznaje da je Bog, Danilo Bog, gospod Bog, neba i zemlje, dao mi je sva carstva na zemlji i odredio me da mu sazidam hram u Jerusalimu u Judi. Ono što je Navuhodonosor srušio, njegov naslednik, četvrti car posle njega, treći po redu, je izgradio ponovo Boži hram, odnosno dao nalog izraelskom narodu da krenu da grade i dao im svu zaštitu i sva ulašćenja. Ljudi, Danilova neuzrmana vera je uzdrmala tri carstva i promenila istoriju. Tvoja i moja neuzdrmana vera može promeniti tvoju porodicu, može promeniti tvoju familiju, može promeniti tvoj brak, može promeniti tvoju decu, može promeniti tvoj posao, može promeniti ovaj grad i može promeniti ovu zemlju. Ako ostanemo neuzdrmani. Hajde da se pomolimo. Gospode Bože, hvala ti za tvoju reč. I hvala ti, Bože, da u tvojoj reči jasno, nedvosmisleno, vidimo da si nas ti stvorio, da, Gospode, ispunimo ovih pet svrha. Da te proslavimo, Gospode, svojim životima. Da ti damo hvalu i čast u svakoj okolnosti našeg života. Da, Gospode, budemo zajedno sa ljudima sa kojima možemo da se molimo, sa kojima možemo da te proslavimo, ljudima sa kojima možemo da podelimo sve ono što nas tišti, sve ono što nas muči, ali i sve radosti koje nam ti daješ. Gospode, verujemo da si nas pozvao da učimo. I zato te molim da niko od nas ne ostane ravnodušan prema ovome što je čuo. Molim te da ljudi čitaju ove stihove, pručavaju ovu propoved, mole se kod kući i žele da čuju još o tebe što imaš da im kažeš. Isto tako te, gospode, molim da svako od nas ne bude ravnodušan prema služenju. Da, gospode, budemo orni, željni da saznamo koji je to dar koji nam daješ, koji možemo da služimo jedni drugima, koji možemo da koristimo služići jedni drugima. Isto tako molim te, Bože, da budemo hrabri poput Danila, da govorimo drugim o tebi. Da govorimo koliko si velik, koliko si silan, koliko si moćan. I da vidimo promenjene živote oko nas. Gospode, to je naša želja. Mi želimo da vidimo ovu crkvu punih ljudi čiji su životi promenjeni na tvoju slavu. A ta promena, gospode, dolazi kada čovjek prizna da je grešnik. Kada Isuse čovjek prizna da si ti Bog. Kada te pozove u svoj život i kada kaže Isuse, ja predajem svoj život tebi. Ja želim da ti služim. Ja želim da živim ovaj život za tebe. Hvala ti Bože u tvom svetom imenu. Amin.